I mene, imao sam onu sondu, ono što mi stave kroz nos u želudac, koje je transparentno, gdje nam je poslala crvena. I mene je krenulo da boli jači, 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 i onda kao u filmu, skinute s aparata u operativnu halu, ja nisam znao što se dešava, ja sam samo krenuo urlam od bolova, i oni me stave, ono, stavim ono masku, pod anestezijom, bio sam klinički i ovaj... prestao 2 minuta, pa su me reanimirali. Operacija je trajala opet 6 sati da nađu odakle krvarim. I farmakološka koma 48 sati i onda još 7 dana reanimacije i 42 dana bolnice. 50 ukupno. Ja nisam da bih prestao da je to toliko da, komplikovano da, bilo. Da. Znam da je bila frka, da je onako... Ali... Ne, bilo je užas. Bilo je baš na klackalici. Da je naravno ja... Ne mogu to tada da znam koliko sam ja zaista u opasnosti ili nisam. Ja sam bio u toj sali za reanimaciju, gde su faktički svi bili u komi, samo ja nisam bio, zato što su me držali budnog da bi mogli da reaguju ako opet dođe do